Da li vam je poznat onaj osjećaj strah pred praznim listom papira? Mnogi od nas misle da je pisanje neka vrsta magije, nešto rezervisano samo za one super talentovane. Ali, šta ako to uopšte nije istina? Pisanje je u stvari veština koja se uči korak po korak i danas ćemo zajedno otključati te korake. Evo šta nas sve čeka. Prvo i najvažnije, razbit ćemo taj čuveni mit o talentu koji mnoge koči. Onda idemo na konkretne alate. Proći ćemo kroz stvaranje mape uma kao prvog najlakšeg koraka. Savladat ćemo sendvič strukturu za bolju organizaciju i metodu 5 prstiju za prepričavanje bez muke. I na kraju, naravno, sledi nekoliko profi saveta koji će celo iskustvo učiniti i lakšim i zabavnijim. Dakle, krećemo od najvažnije stvari. Onaj osjećaj da se ne zna odakle početi je, potpuno univerzalan. I važno je da razumemo da pisanje nije nikakva magija, već zanat. Niko se ne rađa kao pisac, već to postaje vežbom. Zvuči poznato, zar ne? Ovo su rečenice koje se čuju u svakoj učionici, u skoro svakom domu. Ali to zapravo nije izjava o talentu. To je samo strah od greške i od nedostatka strukture. A to je nešto što danas rešavamo. Hajde da pogledamo ovo. Mit kaže da je pisanje samo za neke odabrane, jel tako? Stvarnost je, međutim, da je pisanje veština koja se uči i vežba. Baš kao što niko ne sedne na bicikl prvi put i ne vozi savršeno, ili ne napravi remek delo od Lego kockica iz prve, isto tako je i sa pisanjem. Sve je u praksi. U redu, pa kako onda početi? Hajde da se upoznamo sa mapom uma. Ovo je jedan apsolutno ključan alat za savladavanje onog straha od praznog papira. Ono što je ovdje najbitnije jeste da se potpuno zaboravi na cele rečenice. U početku, cilj je samo da se uhvate ključne reči i asocijacije. To je kao da, bukvalno, istovarite sve misli iz glave na papir bez ikakvog pritiska da to zvuči pametno ili lepo. Pogledajmo ovaj prost primjer. Recimo da je tema moj letnji raspust. To stavimo u centar i onda se samo puštaju asocijacije. Sladoled, more, ona izgubljena papuča i onaj smešni pas na plaži. I eto ga. Ove reči sada postaju naši putokazi. One su kostur priče koja samo čeka da bude ispričana. Pola posla je već gotovo. E sad, kad imamo ideje, treba nam struktura. A verujte mi, nema jednostavnijeg, a efikasnijeg načina za to od takozvane sendvič metode. Svaki sloj sendviča ima svoju svrhu. Gornja zemička, to je uvod. Ona postavlja scenu. Fil je srce priče. Tu se dešava sva radnja, tu su detalji, osjećanja. A donja zemička, to je zaključak. I zapamtite, priča bez zaključka je kao sendvič iz kojeg ispada sav fil. Jednostavno nema smisla. Sada prelazimo na jednu jako korisnu veštinu, prepričavanje. Kako izvući suštinu priče bez previše detalja, bez da se prepiše cela knjiga? Odgovor je, doslovno, na dlanu. Svaki prst postavlja jedno ključno pitanje. Palac nas pita ko su likovi, kaži prst, gde i kada se sve dešava. Srednji prst, pošto je najveći, pita za najveći problem u priči. Domali prst je tu za rešenje i na kraju mali prst nas podsjeća na poruku priče. Brzo, efikasno i sve stane na jednu šaku. I za kraj, evo nekoliko profesionalnih saveta koji se mogu odmah primeniti, a koji će pisanje učiniti ne samo boljim, već i lakšim. Prvo, čitanje na glas. Neverovatno je koliko rečenica zvuči čudno tek kad ih izgovorimo. Uši će uhvatiti greške koje oči često preskoče. Drugo, prikazivanje umesto pričanja. To čini priču mnogo živopisnijom. I treće, građanje rečnika je kao sakupljanje alata. Što više alata imamo, to su nam i priče bolje i bogatije. I jedan bonus pedagoški savet, posebno koristan pri davanju povratnih informacija. To je pravilo 2 zvezdice i 1 želja. Uvek treba pohvaliti 2 dobre stvari pre nego što se predloži jedno poboljšanje. Na primjer, ovaj uvod je odličan i opis je fantastičan. A zatim, voleo bih da sledeći put zaključak bude samo malo detaljniji. Ovakav pristup čuva samopouzdanje, a to je apsolutno najvažnije. Zapamtite, svaka priča je važna. Ne mora da bude savršena, samo treba da bude ispričana. Mapa uma čeka, uzmite olovku i samo krenite.